sve ste vidjeli. Ja sam rekao da je moj čale tako bez lake na jeziku, on nikom ništa nije prečutao, nikom životu, pa nije ni ovdje. On zna zašto tu radio, ja ne znam. Ja sam rekao, neću dugo napad prema napad. Neću rekao, sigurno protiv njega da idem. Mada možda on shvati provokaciju kada nam prišla i rekla, ja sam Kristina, tada sad on, da on ne zna ko da mislim. Ali ni to ne žele pravdavati, jedino on zna zašto je to rekao, zašto je tako drago. To je moj čale. To je moja legenda i njega volim najviše na svetu, pored svoje majke. A to da je seljak, pa to nisam čuo prvi put, naravno, mislim, to je stara priča. Jelena, nema ti nigdje čuti. Imam logiku i zdravu radu. Moj čale, tako kao seljak, draži od mnogih gospode, tako da, ne znam da li to seljak znači, seljak, čovjek se seli, seljak kao, kako se zove, karakterna neka osobina. Ali šta god da je, meni je on najbolji i uvijek će tako i da ste. Da, ja sam naravno mislila na karakternu osobinu i mislim na ovaj snim, slabo se čuje, trebali ste malo njega više pojačati, da se to malo više čuje. Ne znam šta bih rekla, niko od mojih to nije rekao, niti sam ja rekla njemu, maš pičku materinu, kako god. Kao karakternu osobinu, da, smatram da je to seljački, da je to, imam milion drugih epiteta kako bih nazvala to, ali to je njihov izbor, nema šta, meni je Slobodan prišao i izvinio se, mislim, kažem u njegovo ime, nema šta se izvinjava, u njegovo ime on je ipak punoletan i stariji od njega i zna u čega možda šta radi. Izvinio se, eto, Slobodan u svoje ime za sve to. I rekao mi je da smatra da to ne treba promeni odnos između mene i njega, kao što nikad i nije, mešanje naših roditelja, mislim, njegovih roditelja u celu ovu priču. Tako da, eto, to je to, nemam nikakav drugi komentar. Naravno, mislim sve najgore o tom postupku, ali nisam ga uradila, uradio ga dotični gospodin. Dobro, samo ne želim da opravim, sačekaj da kažem, brate. Ne želim da opravdam svog oca. Ali njena majka meni je rekla da ja treba da kleknem pred njom. Ne, rekla ti da čučneš. To je malo uznamotanije. Šta? Rekla ti da čučneš. Rekla je da čučneš prvo, da možda... I onda se ja čučneš, rekla je treba da klekneš pred njom, tako nešto rekla. Nije rekla da čučneš, da budete pravni sa očima. Nebitno. Treba da, neću da vas pričam, ali to je isto po meni mnogo uznamotanija folija, mnogo podmuklije nego što moj čale rekao. Moja mama je prišla... I bili ste toliko u braku i sad ona dolazi i kaže ja sam Kristina, znači to je provokacija, čista provokacija i bez obraza. Sve ovo, ružan postupak kroz, ali svakome na čast, mene potpuno ta priča ne zanima, drago mi je što ste to prikazali. Ja bi samo se nadovezala to što moja mama se i njemu javila i sve i čak me pitala da li je problem da se ja javim Luni, ja sam rekao naravno da nije, ona se javila i to je to, ne vidim ništa loše, moja mama je ispala dama kao što jeste i što se tiče Slobodan je rekao da je trebao da meni se javi, ne mora da mi se javi, samo nije trebao tako nešto da izgovori, to je trebao da mu kaže, nije trebao tako reći da mi izgovori, a ne da je trebao da mi se javi, ne mora da mi se javi uopšte, ali ne trebao tako da izgovori te reči, opet može, ima potpuno pravo da kaže što god želi čovjek, kao što ovdje imaju pravo da komentarišu mnogi nebitni ljudi i neupućeni, ali u svakom slučaju naravno da nije prijatno tako nešto čuti, to je jako ružno i samim time, naravno da nije, to je samo povratna reakcija, što više rekla sam da imam milion gorih epiteta koje bih nazvala ovu celu situaciju, ne njega kao osoba, nego tu situaciju kao što se desila. Stvarno, nemam dalje komentare, to je to, hvala. Da li je to sve što tiče komentara? Izvinjam se, samo to da sam ja rekao ranije da je njegov tata seljak. To Slobodan što bi sad izgovorio, to... Sama si ovdje rekla pet puta da smo mi svi seljaci. Da li rekla smo mi seljaci? Da ste vi seljaci? Da smo moje pojezni seljaci, rekla si ovdje za stolom. Pa si čulo te 30 ljudi, nemoj sad priču. Sve tvoja mama plaća, sve si biti... Moj čale je bosanac, krajišnik, svi znaju su krajišnici, najbolji ljudi, tako da, samo što...